Miroslav Mika Antić. Još se danas rođena moglo plavo voleti. Pored niskih taraba gde se veče javlja, sutra će se sigurno ceo svet razboleti od drugčijeg osmeha i drugčijeg zdravlja. Zaluće ti zelice zeleninom roditi, drugi neki prolaznik grlo će ti gristi, prvo ćeš se stideti, posle ćeš se podati, u večeri drugčije, kraj taraba istih. Prepun divljih gugutki, ko seoski zvonik, a belom dušom opružen iz obzora ravna, jedini ću ostati pijan od harmonika, bez bola u očima, prost i jednostavan. Znam, sutra će drugčije tepati i voleti. Neke naše stare osmehe niko neće shvatiti. Možda ćeš me tražiti, možda će te boleti, ali ja se više nikada neću tuda vratiti. Predgrađe pod granama, zvezde su olistale, trepavice sumraka uz okna se pletu, shvati da će umreti ove noći blistave, zadnja svetla nežnosti u velikom svetu.